U ponedeljak 13. novembra obeležit ćemo Dan arhiva, dan naše ustanove. Naime, 14. novembar je Dan istorijskog arhiva u Pirotu, dan kada je 1956. godine osnovan arhiv. Dakle, obeležavamo 61. godinu postojanja i u tom smislu smo pripremili izložbu političkih plakata u periodu od 1990. do 2000. godine. Izložba će biti organizovana u galeriji Čedomir Krstić i ovom prilikom pozivam građanstvo da dođe i pogleda, bit će nekoliko dana otvorena izložba. Na taj način ćemo obeležiti dan naše ustanove, a takođe pripremili smo i arhivski dnevnik, jednu publikaciju, informativni bilten o radu našeg arhiva u prethodnoj godini. To je novina što se tiče naše ustanove. Do sada nije izlazila ovakva publikacija, a nadam se da će to biti i postati praksa i da ćemo svake godine i na taj način obaveštavati javnost o aktivnostima i delatnosti naše ustanove. Istorijski arhiv trenutno obrađuje, koliko sam ja čuo, i građu iz nekadašnje ustanove, da će 1. maj. Tako je. Reč je, pretpostavljamo, o obimnom poslu ima tu. Tako koliko je. Ima tu materijala i koliko će trajati taj posao? Da vam kažem, to je velika količina arhivske građe. Ima mnogo projekata, 1200 projekata, matičnih knjiga, platnih spiskova, 10.000 dosijeja radnika i to je jedan ogroman posao. Građa je dole došla prilično sređena iz 1. maja od stečajne upravnice, ali dole je, da kažem, u našim prihvatnim depojima i čeka da dođe na svoj red, zato što mi imamo i neki prioritet u svom poslu, odnosno neki fondovi su na obradi i na sređivanju. I ja se nadam da ćemo od nove godine krenuti sa sređivanjem i ove građe, pogotovo dosijeja radnika i platnih spiskova, zato što nam se već javljaju građani koji potražuju neka svoja prava iz te dokumentacije, a koji su radili nekada u industriji odeće 1. maj.